odigrali dosta dobro opet danas, evo četvrtu utakmicu nismo primili gol, ovog puta smo dali 5, bilo je tu još i prečki, i stativa i šansi i jedna razigrana, rastrčana Olimpija i čestitam igračima, pre svega naravno. Zahvaljujem se svakom, kao i prošli put, ja to ne govorim slučajno, ponaosob, lično svakom navijaču koji je bio danas na stadionu. Mislim da ovaj tim zaslužuje veću potporu u borbi za naslov, ali ovi ljudi koji dolaze, njima stvarno svaka čast zbog pozitivnosti kojom oboje stadion i načina na koji bodre tim. Znate kako se kaže, lepota je u oku posmatrača, a za naslov nekad je i lepo, a nekada je dovoljno da se samo pobedi. Tako da mi imamo svoj cilj. Cilj je da osvojimo naslov šampiona Slovenije posle 21 godine i nekada ćemo biti razigrani i rastrčani kao danas, nekad malo manje, ali je važno da i tada pobeđujemo i ja sigurno neću dozvoliti da bilo ko i na bilo koji način poremeti taj cilj koji je svima nama pred očima. Ja, enkratno, res. Veseli me, da smo dosegli toliko zadetkov, občinstvo je bilo navdušeno. 3 pike so 3 pike, zdaj bomo imeli lep reprezentančni premor, tako da vse čestitke fantom za današnjo predstavo. Najprej se bomo spočili, glave umirili, potem se bomo pa lepo pripravili na Krko. Ne vidim nobenega problema, da ne bi šli proti Krki, tako kot smo šli danes, proti Rudarju. Za trenerje nam je rekel, da moramo začeti z neko serijo zmag in ni lepšega, kot danes s to serijo začeti.